Kao što je predsednik i rekao, i ove godine kao i prethodnih godina imamo zaista bogat program i ove godine kao i prethodnih godina se trudimo da izmestimo program van kulturnog centra, van gradskog centra, da jednostavno se programe polako da i navikavamo publiku, da i programi će se dešavati i u nekim netipičnim mestima za kulturne programe. Isto tako kao i prethodnih godina, trudili smo se da uključimo što više dece, kako kao učesnike, tako i kao publiku, jer je Miroslav Antić, pored svog nekog univerzalnog stvaralaštva, bio prvenstveno pesnik mladosti. Ja ću sad ukratko da prođem kroz program, da vas možda da akcentujem neke bitne programe koji će se po danima dešavati. Program počinje u ponedeljak 13. marta i traje do petka 17. marta. U ponedeljak u likovnom salonu u podne biće zvanično otvorena manifestacija, biće izložba prvih 10 godina ili prva decenija, gde smo mi kroz neku foto dokumentaciju i neke zanimljive detalje i artefakte iz Antićevog života potrudili se da prikažemo šta je ono što smo sve za prethodnih 10 godina uradili i šta je ono što je interesantno da se uz tu neku hronologiju prikaže još vezano za Antićev život i stvaralaštvo. Izložbu otvara gospodin Dalibor Rožić, član gradskog veća zadužen za kulturu. U 13 časova istog tog dana imamo prvi okrugli sto koji je posvećen 30 godina hagiografije Draška Ređepa o Miroslavu Antiću. U 18 časova imamo na tribini mladih otvaranje izložbe dečijih radova koji su nastali na likovnim radionicama koje su se dešavale u prethodne dve nedelje u renoviranom dvorcu Ečeg. I takođe smo imali i konkurs, tako da će deca dobiti, bit će žirirana izložba i najbolja tri rada će da dobiju i nagrade. Tu izložbu otvara gospodin Vladimir Jelić, član gradskog veća zadužen za obrazovanje. Utorak 14. mart, rođendan pesnika, je i centralni dan za manifestaciju u celini. U 11 časova delegacija grada ide na grob da položi venac na grob pesnika. U 11.30 je poseta spomenik u Dunavskom parku, a u podne je svečana dodela i proglašenje laureata u svečanoj sali gradske kuće. Tu će Rada Đuričin da ima svoj recital i tu bih istakla da, pošto su u pitanju jubilarni Antićevi dani, odlučili smo, odbor Antićevi dana je odlučio da najznačajnijim ljudima koji su u stvari inicirali da se manifestacija pokrene dodelimo zahvalnice. Prvenstveno to je gospodin Zoran Vučević, kao pokretač koji je 2007. godine bio predsednik Skupštine grada i koji je pokrenuo u stvari manifestaciju i proglasio da je to manifestacija od izuzetnog značaja za Novi Sad. Potom posthumno će biti dodeljena Brani Crnčeviću, Raši Popovu i Drašku Ređepu. Ono što bi još mogla da vidim ovde, da, u sredu 15. marta, vrlo je interesantno, to će gospodin Ređep nešto više o tome da kaže, imat ćemo promociju knjige Antićevih pesama prevedenih na engleski jezik. To izdanje se nalazi u preko 1000 biblioteka britanskih koleđa. To će biti u sredu u 17 časova u muzeju grada Novog Sada. Taj program smo nazvali simbolično Čaj u peti, jer će se i dešavati u 17 časova. U četvrtak na tribini mladih imamo promociju knjige Zorana Radisavljevića Sveta trešnja. Tog istog dana u gradskoj biblioteci imamo koncert dramskog čitanja Miroslava Antića, gde će uvodnu reč imati gospodin Miroslav Radonjić. I u petak 17. marta zatvaranje, to jest poslednji dan manifestacije je tradicionalno veče laureata kada se okupe svi prethodni dobitnici i imaju književno veče. Tako da to smo izmestili ove godine po prvi put u privatnu školu Miroslav Mika Antić. Oni su se ponudili da budu naši domaćini jer imaju u stvari i povod za to. Biće otkrivanje biste, sada već imenovani dobitnik nagrade za 2016. godinu će svečano otkriti bistu Miroslava Antića koja se nalazi u toj školi.